Buraz, pa ovaj kao da je, da su ga iz Outlasta pustili, iz one bolnice, brati. Tebra, ja da mi on iskuči, Buraz, ono, kao onaj doktor što te šprica, Buraz, ja bi se izbezumio i pobegao, Tebra. Okej. Okay. Outlast 3 trailer. Samo me da priđam tiho. Okej. Da ne provodim anđele. Dobro. Čak i sunjih dan sa tobom čekao bih vino. Gledaš moje oči crvene. A što najčešće ima dobru melodiju pesmu, te bra? Prerano sam rekao! Kao, šta kažeš kad ti uđe? Šta kažeš kad ti uđe, brat? Samo jednu noć, a ti si prizvala tu bol koju osjećam skroz. Ti si tela moje srce blizu tvoje, nije uspjelo pa sam pao na dno. Ti leči me samo lekovita put. Buraz, a gledaj kako je usukan ovde guše, brate. Pa ti si izgladnjivao za spot, brate. Je moguće? Respekt za guha, Buraz. Baš se potrudio da uđe u ulogu vampira, kao zamak, ovo ono, kao neka drevna priča, Drakula i taj gas. To postoje jurio to. Respekt, posvetio se ulozi, brate. Ja ti spreči me. Guh nači simbol u mentalu. Daj iz ovog sna se budim, a ti budim. Guše, hoćeš na Discord da kockamo, brate. Izvini što sam te prozivao, brate, ali baš mi je smešno. Kada su ostali, ostali pobegli, nemoj biti protivnik, ljudi jesu propad. Čak i sunji dan sa tobom čekao bih mirno, moje vene sada hlade se, a vrata... Ali kako igra, kako ga vozi, Buraz, kako, brate, šalta, gle! To, moj, dobre, brate, jaj! Ej, ja! Gledaš moje oči crvene, kao što si plako ili vario, brad? Fuck this, daj bonanzu. E, nemoj sad Sergeja Pajića dok ti je u mašinu. Evo kad se kurči. Sergej Pajić, aj šta nam iskoči, brate, da je zanimljivo, gledamo, brate.